U tri od pet igara Kragujevčani su osvojili najviše bodova, ni iznenadno nevreme koje je u vreme održavanja igara pogodilo Zlatibor, kažu, nije ih omelo da odbrane prošlogodišnju titulu. Čemu smo bile najbolje? Bile smo najbolje. U svemu smo bile najbolje. Definitivno. Mi smo glavni adut ovog tima zapravo. Bilo je pet igara, uglavnom ih bude više. Međutim, neke igre su nam bile poznate, neke su bile nove, pa je bilo malo izazovnije, ali snašli smo se lepo i sarađivali, tako da je sve ispalo super. Ovo mi je bila prva godina da učestvujem na ovim igrama. Bio sam deo tima, ali sam više bio njima podrška, jer su oni već uigran tim, ja sam im tu samo pomagao i navijao za njih. Bilo je pre svega interesantno i zanimljivo dok smo razmatrali taktiku, posle smo dogovarali se sve i naravno pobedili. Kragujevačka ekipa koju sačinjavaju sportisti različitih disciplina, tvrdi vođa tima, spremna je za nove uspehe. Ekipa se uglavnom poznaje zato što svi kogod se bavi ovim sportovima, bilo da su to skokovi u vodu, bilo da je triatlon, bilo da je plivanje, svi smo tu na istom bazenu, treniramo, svi se poznajemo. To su uglavnom momci i devojke koji ulaze u seniore iz tih juniorskih kategorija, već su zreli sportisti, pravi, spremni, spretni, skoro svi su punoletni, tako da nemamo nikakve probleme ni glavobolje kada sastavljamo ekipu. Finale City Games Kupa održava se, kažu, svake treće godine, a bodovi za učešće na modifikovanim igrama bez granica sakupljaju se u međuvremenu. Učesnici igara iz Kragujevca trenutno očekuju poziv za novo nadmetanje koje bi trebalo da bude održano u zavisnosti od odluke organizatora ili u Luksemburgu ili u Sloveniji.